Danas smo rešili da nam ovaj Grand magazin bude slađi nego inače. Znate da ovde uvek ugostimo u rubrici jedna od nas ili jedan od nas neka zanimljiva zanimanja, profesije koje su se prosto otelotvorile u posljednjih nekoliko godina i postale zanimljive što putem Instagrama, što su ovako slatke i imaju svoju upotrebnu vrednost. Moja sljedeća gošća pravi medenjake. Kad kažemo medenjake, nisu to oni obični medenjaci koje možemo da nađemo na sajmovima pčelarstva i meda, nego medenjaci za posebne prilike. Moja gošća je Jovana Somborac. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Ja sam prešla na ti, pošto ovdje toliko sve slatko da mi moramo da malo otopimo atmosferu, a šećer se topi, je li tako? Tako je. Kažete mi prvo dobrodošli. Hvala. I voljela bih dok mi pričamo da naši gledalci mogu da vide, imamo i neke fotografije sa vašeg Instagram profila i voljela bih da ispričamo priču kako je došlo do toga da se zaintrigirate za... Ovo je nešto što bi se u svetu zvalo gingerbread, znači ovo je jestivo. Jeste, da. Sve je jestivo. Počela sam tako što sinu za prvi rođendan sam osmislila neki slatki sto i onda sam rekla pa ajde, to je lako, pa kad mogu tortu da napravim, brzo ću i ovo napraviti. Međutim, nije to baš tako lako kao što izgleda. Treba se tu posvetiti i testu i toj glazuri kraljevskoj i svemu, tako da nije baš ni malo lako. Ali dobro, uspela sam nekako, ljudi su hvalili to. Patronu šape vidimo ovde. Da, tad sam pravila domaće životinje, bilo je mnogo lakše. Mislim, i to mi je tad bilo komplikovano, ali patronu šape nisam mogla ni da zamislim. To mi je i sada teško. Da, da. Dosta je složeno. Pogotovo kad treba te boje umešati. Ko vam pomaže? Da li imate nekog pomoćnika? Pošto evo ovde vidimo ovu ljubav, ja moram da prikažem kako ta ljubav izgleda. Pošto ovaj meda hoće da istrči. Mi mnogo volimo medvediće, kao što vidite ovde. I sva ta neka srculenca. I ovo mislim da je bilo jako popularno za Dan zaljubljenih. Jeste, to sam radila za jednu tortu. Tako da bilo je interesantno. Pomoćni glavni je bio moj muž. Dobro. Nas dvoje smo krenuli. On je morao malo da mi to iscrtava, da mi pomaže sve što... A šta su vaše osnovne zanimanje? Kako ste došli do iscrtavanja? Jer verujem da ovo je jedna malo ozbiljni zahvat da meda stvarno liči na medu, a ne na miša ili kako bi već moglo da ispade. E pa to je sad sve malo vežba. Uglavnom gledam u crtež koji već postoji, tako da sa toga precrtavam. E sad već kako sam vremenom ušla u štos, da kažem, onda već mi je malo lakše, ali da bi dobila identične... Slobodno vi pričajte da bi se dobili identične oblike. Da, ipak moram u sliku da gledam i da se to malo precrtava. Da to ne bi izašlo kako ne treba. Ja ovdje imam Fifi, imam Eiffelov toranj, imam Olala. Ne znam koliko možete da vidite. Ovo je sve jestivo. Meni je žao da ovo pojedem koliko slatko. Ja bih ovo najrađe uramila ovako kao što vidite. Slika iz Pariza, razglednica iz Pariza. Naravno, ovdje ima jedan balon i mnoštvo tih srculenaca. E sada, gde se nabavljaju mustre za... Ok, napravimo srce, napravimo koferčić i tako dalje. Gde nabavimo mustru za... Pa kalupe, to jest modlice, također muž mi pravi, pošto s početka... Ja sam znači trebala da ugosti muža. Pa trebali smo zajedno da gostujemo. S početka puno stvari, puno kalupa različitih treba i kad smo mi to krenuli, išla je nova godina i onda sam ja naravno, treba mi 30 različitih modlica, pa kad je on meni rekao, dobro, jesi ti sračunala koliko to košta, pa jesam. Ovdje vidimo kako mogu da izgledaju vlastita imena i kako početno slovo vlastitih imena. Ja sam tu izrazala prosto kako jedno M može da izgleda sa leptirićom, bude vedro, veselo, da se tu napravi. Jeste, i to je dosta komplikovano. Mislim, moram da držim... Ali dobro, taj što se zove na M je bio verovatno vrlo srećan, kao i svi koji sada gledaju. To je bila jedna devojčica koja se zove Iman. Aha. Ona je na svom rođendanu imala na slatkom stolu da je ispisano ime. Pretpostavljam da je Minnie Mouse nešto što je prosto... A to je nešto što je... Ne može. Da, bez Mickey i Minnie ne može i oni izgledaju tako jednostavno. Dok ne treba da se obuku. Mislim, ima dve, tri boje, da. Međutim, kad krene to njihovo lice da se izliva... To nije ni malo jednostavno, pošto moraju imati različite gustine rojala, pa da se to ne bi razlivalo, da bi se dobili ti obraščići. Ovdje imamo sada jedan pileći program za Uskrs. Da, to su sad bili uskršnji, veoma popularni. Završilo se. Ovo je za neko rođenje, pretpostavljam? Ili prvi rođendan? Ovo je bilo za neki rođendan, drugi, treći u pitanju. Pa različite su teme. Da li se sada više traže medenjaci nego torte, nego kolači, nego evo opet medvedići, kako bez medvedića? Pa da, medvedići su uglavnom za rođenje i za prvi rođendan popularni. Njih nikad dosta i jedno 30, ja mislim, različitih modlica imam.
Tako da, ovo je oprema za medvedića, koliko sam shvatila. Da, da, da. Cuclica i tako dalje, dobro. I onda samo boje menjamo. Aha, dobro, zavisno da li je dečak ili devojčica. I kada smo kod medvedića, medvedići opet, da. Pronose ljubav, donose sreću. Ovo su bili poklončići za goste. U svakom tanjiru, ne, ne, za prvi rođendan. U tanjiru su stojali, tako da su ljudi. I evo je, da, to smo za jednu tortu radili i prelepo je stvarno izgledalo. Šta više radite? Da li više radite za torte dekoraciju, pošto je ovo sve jestivo, ili radite te male medenjanke koje možemo da vidimo evo sada za neku dunju? Radim i jedno i drugo, stvarno. Šta se više traži? Da li će torte da zameni uskoro... Pa ja mislim da hoće. Da, sve više je popularno, sve više ljudi se raspituje i praktikuje više zbog dece medenjake zato što ih u kompletu pojedu. Torta vam ni ne treba na rođendanu. Kad vide medenjake, to se sve razgrabi. Torta ostane i tako da roditelji kažu da neće više ni tortu da poručuju. Biće neke skromne od 2-3 kilograma i to je to. Za slikanje. Može i kartonska za slikanje. Pa da. I onda još uz tortu poruče 20-30 medenjaka za svako dete da svi imaju da ponesu, pošto to se razgrabi odmah. Idu kući plaću. Zanima me šta je sirovinski sastav svega ovoga i zašto se pakuje u foliju, pošto sam čula jednu informaciju da mogu da traju do pola godine, čak i godinu dana. Pa meni je bitno da je... Čime vi to konzervirate? Meni je bitno da je sastav kvalitetan, pošto to uglavnom konzumiraju deca, 99%. Sastav je brašno, jaja, šećer, med. Med je naš prirodni domać. Imamo vikendicu na Fruškoj gori. O, pa sjajno. Tata pčelar i tako da, hvala tata. Tako da je med naš domaći. Puter. Mogu da stoje i duže od pola godine, ne mogu da se pokvare. U kojim uslovima? Da li mi vidimo kutiju i vidimo foliju? Zašto je folija? Pa bitno ih je samo dobro hermetički zatvoriti i ne mogu nikako da se pokvare. I ako ostanu napolje, samo će se presušiti u frižideru ili gde je vlaga, bit će jako mekani. Znači držimo u suštini na sobnoj temperaturi. Nisam razumela sada, da li u frižideru? Ne, ne, u frižider ne. Zbog vlage ne. Znači na sobnoj temperaturi, u kutiji, zatvoreno i nema nikakvih problema. Da li ste ih slali možda u inostranstvo, pošto to potpada pod domen hrane? Pa jesam, autobusom. Autobusom, dobro. Ili neko, da, ko živi preko, onda ponesu poruče ranije, ako dođu na godišnji, pa onda ponesu, pa mi šalju slike. To je nešto, mislim, stvarno, da. Informacije kad dobijem od roditelja slike, kako su sami ukrasili tortu, mislim, ili ta deca, ono, mislim... Da li je ovo popularno i u inostranstvu ili samo, recimo, ovde u... Jeste. Mislim, sve popularnije. Rusi, oni su... Oni su broj jedan za dekoraciju. Da, broj jedan za dekoraciju, da. Ima svuda. Mislim, i u Americi je dosta popularno. Tako da... Eto, i kod nas je sve popularnije i mislim da će biti još bolje, tako da... Kažete mi samo za kraj razgovora, da li je bilo nekih, kako bih rekla, zahteva klijenata koji nisu deca, nisu deči rođendani, znači da li su to bile neke onako malo lascivnije, kako bih rekla? Pa, za sad nisu. Za sad nisu, da. Uglavnom su to deči rođendani, evo, tako malo svadbice. Šta se poručuje za svadbe? Pa to uglavnom budu onako za goste, isto kao poklončić, pa ne znam, inicijali ili tako datum. Neko srculence ili nešto tako? Pa tako, da, uglavnom u srcu, pa onda ime i tako. Koliko imate posla generalno u ovo doba godine? Sad kažu nema proslava, ali ima tih nekih kućnih varijanta. Pa sad kreću proslave polako, tako da vidim kako sve više i više ima i stižu mi poruke i ne mogu da stignem, tako da mislim da će biti sve bolje. Ja bih volila da kažemo sada kolika je cena jednog medenjaka. Da li to zavisi od... Pa to sve zavisi od veličine, od složenosti. Znači nemamo opštu cenu? Nema, ne, ne. Da li ste pristupačni? To moram da pitam. Pa da. Mislim, ne znam, tako neki jednostavniji može se naći, mislim, kupiti za 120 dinara, 150, ovi složeni, 250, 300. Zavisi veličine, na primjer, ove lolutke, mislim, one su i veće. Dobro, nije isto medenjak koji je kao šaka i medenjak koji stane na glan. Jeste, da. Evo ga srculenca, ovo ću ja da pojedem. Da, uglavnom, takve medenjake ni ne naplaćujemo, one idu u sklopu neke dekoracije, tako da nema smisla tako neki mali i naplatiti. Koliko vama treba da napravite, evo konkretno ovog medvedića sa srculencima? Jedan paketić od, ne znam, desetak?
Pa sve zajedno, na primjer tog medvedića, sve zajedno sa sušenjem i sertavanjem treba jedno 4 sata sigurno. O, pa dobro, ima tu posao. Pa ima procedura, prvo testo se zamesi, pa to mora da odstoji, pa ispečete, pa to mora da odstoji, pa izlijete, pa iscrtate, pa se to suši, pa onda opet izlivate, pa se suši, pa opet iscrtavate. Ima čitav proces. Znači, vi još samo treba da oformite himnu vaše firme, a mislim da je to već snimila Zorica Brunslik davnih dana. Medeno moje, medeno. Hvala puno na razgovor i hvala puno na ovako jednoj slatkoj atmosferi. Hvala vama. Doneli ste nam radost u studio i slatkiše, pa ćemo ponuditi kolege. Eto, probajte, da. Hoćemo, ja sam probala već vaše medenjake i stvarno sve pohvale što se toga tiče. Ali hvala što ste ovako se potrudili, znam da imate dosta posla da se pojavite kod nas. Hvala vama što ste me pozvali i drugi put.